Kad sam ja izašla? Ma to je ta onda. To je to. Ja kad sam ušla, oni su bili za... Nije to ta. Kako ako ja sam... Ovo je nova devojka. Pa nova, od oktobra. Ne, oktobar... To je ta neka crna, onako ima oko... Nije crna, nije stara. Ima boju kao ona. Nije ona što su dugo bili zajedno, ono što su se povezivali. Ne, u stvari boja kao tvoja mama. Nije ta što je dugo bila nije, s njom, nije sigurno ta. Da, cvjeta, ljubav, putuju, idu, ozaju se, da, topi. Meni baš kako drago. Putuju? Pa mislim, putuju kolima, idu to tamo vamo. Znaš, zašto pitam? Znaš zašto pitam? Ne znam. Pričamo mi u istom dečku. Da, da, rekla mi je sad, da. Pa ne može da i... Nema. Kako? Pa zato sam dobio drugi lažni. Preko visokog, što ga zovemo Savo. Šišmiš. Dobro, znam. Kako? Dobro. Šišmiš. Rešio je se. Da.